Dok sam ja razgovarao sa ljudima, vi ste zvali dispečerski centar u hidroelektrani. Da, ja sam razgovarao sa direktorom hidroelektrane. Zvali su rekao je da je jutros dobio nalog da elektrana radi, verovatno ispalen sistem neki, ali su malo pre, ja sam ga zamolio da interveniše kod dispečerskog centra da im kaže da je situacija prilično takva da može doći do poplava. Da. Ako pripomognemo, kako ljudski faktor pripomogne, onda ako nastavi ovako, imat ćemo stvarno velikih problema. Imat ćemo problema, ja to ne bih želeo da se dešava u Pirotu. Direktor rekao da je već obavestio dispečerski centar i da očekuje da oni prestanu sa radom. Do daljega. Do daljega, da, jer Nišava može još više da nadođe i na niže da napravi problem. Pa sav sliv ovih voda ovdje ide u Nišavu. Nišav ide prema Nišu. Evo, ja malo pre sam rekao da imam informaciju da je iza Staničenja izašla van korita, da je iza Bele Palanke, tamo onaj deo gdje je naseljen, isto je od sinoć van korita. I ako ovako nastavimo da, mislim, da stavi da pada, onda će imati problem. Ako ne nastavi da pada, onda će biti sve kako treba, jer tako su i rekli ovi iz meteorološke stanice. Ja sam kontaktirao i sa njima, da očekuju danas da prestanu padati. Ljudi iz Krupca pomenju neke detalje, vi ćete biti, držati sve ovo pod kontrolom, je li tako? Apsolutno, ja idem, ali poslaću moje ljude iz štaba da oni da vide šta je. Poslije toga običajemo ponovo da imamo da situacija gdje je da ako da delimo prevedemo. Na proleće delimo prevedemo da se to ne bi desilo ponovo. Da. To nam je cilj da, znate, mi određujemo sumu novca iz štaba za varne situacije, zvajamo za te namene. Za čišćenje kanala, ovih običnih kanala, malih rečica tamo koje mogu da budu opasne, koje su postavili bujične vode i onda nanose štetu. A i meštani ne smije da bacaju šašu i ostalo u kanale, jer to je najopasnije. Apsolutno, ja se slažem time, ali vidim da je za sada sve u redu.